Prve fudbalske korake legendarna zvezdina desetka Jovan Kule Aćimović napravio je u dvorištu osnovne škole Starina Novak. Odatle ga u petliće OFK Beograda odvodi fudbalski reprezentativac Jugoslavije Đokica Vujadinović. Nije trebalo da prođe mnogo vremena da njegov talenat prepozna i Crvena zvezda. Jedna nedelja je ovde organizovan letnje vreme bilo. Zvezda je održavala dugo godina turnir prvenstvo škola. Osnovni škola i prvak škola igrao kao nagradu sa pionirima Crvene zvezde, ja kao gost u tom pionirskom timu. I eto, to je trenutak kad sam prvi put obukao zvezdin dres, kao samo da probam. Naravno, ko se te vode napije, više nikad nije otišao odavde. I eto, to su ti nekakvi dečački počeci moji vezani za prelazak u Crvenu zvezdu, da sam kasnije igrao za skoro sve. Ne za skoro, nego baš za sve selekcije zvezdine. Čak ni po dolasku u zvezdu nije verovao da ga čeka blistava fudbalska karijera. Ja sam rastao u zaleđini jedne velike fudbalske generacije Crvene zvezde sa Šekularcem, Kostićem, Vladicom Popovićem, zaboraviću mnoge naravno. Neću ih pomenuti, i to je generacija koja je ostavila traga. I ja kao dete koje tu negde jurca tu neku loptu, nisam bio u sanju da uopšte to, taj dan nekog mog učešća u toj priči uopšte dolazi u obzir. Uopšte niti sam ja gajao te nekakve ambicije u tom smeru. Ne, ja sam voleo loptu, voleo sam to što se tu dešava. I tako sam se i ponašao, smatrajući da će eto, to opredeljenje prema školi, klasičnom zaposlenju negde, igra u nekim niže razrednim klubovima, da je to uz prilike okvir u kome će se sve to dešavati. Međutim, vreme prolazi naravno i sad odjednom ja postajem neko i nešto u toj priči fudbalskoj. I ta neka ambicija počinje polako da se rađa, naravno, ona je potpuno nerealna, jer tog trenutka, recimo, Zvezda igra Šekularac, jedan od najslavnijih naših fudbalera, naravno i šire. Elem, ta generacija se rastura, odlaze ko u inostranstvo, ko u drugi klub, ko starosna granica čini svoje, i dolazi trenutak da ja kao sad treba da dobijem šansicu neku da igram. Valjda to tako Bog udesi negde. Ja tih trenutaka možda sam i najlošije u karijeri igrao fudbal, to je recimo taj neki period od tih 17-18 godina kad je u pitanju Crvena zvezda. Šta se tu nešto dešavalo? Nemam pojma ni sam, niti mogu to nekako sad tako na brzinu da analiziram, ali nisam ja bio svoj na svome, nekako mi je tu nešto u glavi se zbrkalo. Nisam imao dobru procenu šta i kako se radi. Mislim da se tu malo desila i ljubav i završetak škole, što naravno kasnije sam to shvatio po dečici s kojima sam radio i provodeći u Crvenoj zvezdi kao trener i naravno to sam uočio i to jeste veliki problem koji naravno nije ni mene mimo išao. Iako sam kaže da je u prvoj sezoni u crveno-belom dresu igrao možda i najlošiji fudbal u karijeri, klub je verovao u njega i postao je jedan od prvih igrača koji je potpisao desetogodišnji ugovor sa Crvenom zvezdom. To je trajalo možda jednu godinu dana, dok eto, devojka s kojom se zabavljam, današnja moja supruga, nije ona zatrudnela, naravno, mimo plana, ko što se i sve dešavalo u toj priči. I sad mi nismo imali kud. Ona završava ekonomsku, ja završavam ekonomsku. Elem, dete na putu, treba se ženiš, fudbal nemaš pojma. Stvar postaje skoro besperspektivna. I mene jednog dana zovu klub i kao, ajde dođe, vamo nešto te traže. Ja rekao, gotovo, sad metla idu, zovu me da se pakujem i idem negde.
Međutim, šta se dešava, pokojni sekretar Ćosić meni tog trenutka uručuje rešenje za stan. Mislim, potpuno van svih mojih očekivanja po bilo kom pitanju, jer te neko zove u toj situaciji, dobijam ja taj stan, nisam mogu naravno ni da verujem da je tako. I tog momenta oni meni nude i ugovor na 10 godina. Pa rekao, kako, 10, 200. I naravno to se tako dešava, mi dobijamo stan, pa se useljavamo naravno u taj stan i kao svi mladi ljudi raduješ se svemu i krevetu i stolu i nemam pojma. Svi smo mi manje više iz nekih, da tako kažem, radničkih porodica. To je ovako izgledalo kao velika privilegija u mom životu. I od tog trenutka moja karijera kreće uzlaznom linijom skoro za neverovati. Od velikih imena jugoslovenskog fudbala sa kojima je igrao rame uz rame još kao 18-godišnjak u Crvenoj zvezdi mogao je mnogo da nauči. Tada je već u toj generaciji već Dragan Džajić bio neko ko se izdvojio. Bio je pokojni Žika Jevtić, oni su oboje bili reprezentativci. Bio Škrbić, bio je pokojni Dejan Bekić. Naravno, svi su oni 3-4 godine stariji od mene, ali ja sam nekako uvek guran malo u to društvo kome po godinama naravno ne pripadam. Da li oni su verovali u mene da ja kao tako mlađi pa mogu nešto? Ili je to jednostavno Boži prst pa sam ja rastao i igrao fudbal sa starijima. To se na kraju i pokazalo. Jer kraj moje karijere je bio da nisam imao generaciju, ona otišla pre mene. Ja sam se rastao sa generacijom dolazeća. Elem, nije tu bilo nekog, tako bih mogao da kažem, autoriteta koji je mene mogao da ometa, pogotovo. Bilo je tog igračkog kvaliteta u Draganu i ovima koje sam pomenuo. I ja sam naravno nastojao da koliko toliko se približim tome. Naravno, slušajući pre svega trenera koji je imao određene kriterije i životne i radne i takmičarske. I to je naravno trajalo i dalo rezultat. Saradnja sa trenerom Miljanom Miljanićem u mnogome je uticala na njegovu karijeru. Kad kažeš saradnja, ja to shvatam tako da se i moja uvažava. Ne, Miljan je bio jedan autoritet koji nije stvar svodio na to. On je više bio nalogodavac, tako da kažem, neko koji je insistirao na sprovođenju onoga što on zahteva. Ja sam tu bio dobar učenik, neko ko je to dobro slušao i to je naravno dalo rezultate. Mislim, bilo je jako talentovnih ljudi koji su se malo tu opirali, smatrajući da imaju pravo da i oni nešto kažu ili odlučuju kad su u pitanju te fudbalske stvari, što naravno Miljan nije tolerisao i mnoge eliminisao. Ja sam bio jako dobar po tom pitanju, to moram da kažem. Naravno i ostali. On je jedan ovako trener koji je ostavio mnogo traga na moj i lični život, ne samo sportski, vrlo je uticao. Smatram ga, ono što ja znam, smatram ga vrlo čestitim, vrlo ovako principijelnim, poštenim. Čovjek od koga je mnogo što šta moglo da se nauči van fudbalskih stvari i to je to otprilike. On je doživio tu svetsku slavu kao trener, postigao sve što je mogao da postigne u sportu i tako je to. Bilo mi čast da sam imao takvog učitelja. Bio je deo čuvenog dvomeča u kome je Crvena zvezda izbacila Liverpool iz osmine finala Kupa šampiona 1973. godine. Pre nego što uopšte dođete u poziciju da izađete na teren, vi stvarate neku sliku koja je o klubu kao što je Liverpool u tom trenutku pretendent za prvaka. Naravno, ne mislite sve najbolje o sebi kad je u pitanju krajnji rezultat s
skoro da to ispada nemoguće. Ali dobro, kako utakmica prilazi, tako nešto malo se ti kuražiš. Naravno da je tu odlučujuću ulogu, mislim, odigrao upravo Miljan, trener. Jer je on nas vežbao, Boga mi, možda jedno, kad smo doznali koga smo izvukli, pa Boga mi jedno dve nedelje, ako ne i više, jer skoro na svakom treningu radio ono što otprilike najviše liči na ovo što se sada igra ova Barcelona i to tako, kako oni to kažu, tika-taka. Odlažeš napad, nikako odmah na prvom prema napadu, nego uvek odlaganje. I on je to nekako čovjek smislio i mi smo stvarno na jedan takav način, naravno, ne poredim nas sa Barcelonom, ali po pristupu igri, po pristupu na koji način da ih napadnemo, mi smo primenili taj princip, jer navodno Englezi idu kao terijeri na prvu loptu, pa sad ako ti kreneš on na napad, ti na napad, oni će te pokidati. Nego kad oni udare na napad, oni trče nazad da se brane, ali mi ne napadamo, mi igramo ispred naše vola. I otprilike je to dalo sjajan rezultat, jer su oni posle 10 minuta bili zatečeni, potpuno nisu znali više kako da organizuju napad, još manje kako da organizuju odbranu. Jer ako krenu prema nama, pritisnu nas, što kažu danas, pritisni, siđu dole do naših 16 metara, postoji uvek opasnost kontranapada koji je naravno i desio se. Imali smo jako sreće jer smo dali golove koje je skoro nemoguće dati, ali smo ih dali. Mislim, jedan je Lazarević dao kod 0-0 da govorim utakmicu u Liverpoolu, jedan sjajan gol tako iz neke dobio loptu. Pa je samo produžio se jedno 25 metara, ona kapne tamo u malu mrežicu. Drugi gol je dao Cole Janković iz slobodnog udarca, isto s jedno 18, 19, 20 metara sa polu leve strane. Isto gađao, pogodio. Tako da ta neobično lepa gola, pretpostavljam da su Englezi mislili da je to naša specijalnost, da mi samo dajemo golove u tako. Što naravno nije tačno, desilo se i to nam je omogućilo da, eto, triumfujemo čak i tamo. Ovdje smo isto tako, mislim, dobili 2-1 ili 1-0, više, eto, i toga se ne sjećam. Uglavnom, mislim da smo bili ravnopravni partner, koji, eto, imao sreću da eliminiraš jedan veliki Liverpool sa Darglišom, sa Sunesom, sa velikanima Liverpoola, sa Tošakom, čini mi se. Sjajan tim koji iza nas sljedeće tri puta osvojio kup šampiona i smatra se najuspešnijom ekipom u tom takmičenju. Vremenom, Kula Ćimović postao je prava zvezdina desetka, virtuoz, neko koji je sa loptom mogao da uradi gotovo sve što zamisli. Lepo je biti mlad, lepo je biti popularan, lepo je bilo u onoj zemlji igrati fudbal, lepo je izaći na ovaj stadion koji je pun. Te kad kažu fudbal je više od života, pa skoro da jeste. Znači, to kad čovjek provodi tako jedan možda i najbolji deo svog života u tako nečemu, nema za čim da želi. Ako išta postoji, lepo, to je to. Čak svi ti porazi se knjiže u tako nešto i naravno pobjede su šlag na tortu. Bilo ih je i svaka je vrlo značajna. U to vreme zadužen za šalu u slačionici Crvene zvezde bio je Petar Krivokuća. Ja mislim da svi timovi, svi klubovi imaju, tako da to nazovem nekog svog lera. Imali u toj generaciji našoj Pera Krivokuća je jedan izuzetno šarmantan mačo koji je na jedan ovako prihvatljiv način umeo da stalno započinje tu poluvic šalu. Bila onda grupa koja je imala specifičan humor koji se meni mnogo više sviđa, a to je otprilike negde da ono što kaže treba dobro da promisli su stvari šta je hteo da kaže. A uvek je to kao Petar Kođić, uvek imalo nešto neku zagonetku u tome. To je naročito vojn Crnogorac, koji je Crnogorac, on je imao to njegovo promišljanje uvek
nije išao na prvu loptu, nego tamo negde na neku petu, kad nešto kaže, kad nešto rastumači, ti to treba dobro da napisiraš, da bi shvatio na čiji je račun. I bilo je, kako da nije bilo, vrlo veselo je bilo, vrlo veselo. Crvena zvezda uvek je imala najbrojnije navijače koji su svakoj utakmici dodavali na značaju i lepoti. Mislim da je to bila dostojanstvena publika. Mislim, publika sa autoritetom čiji protest i čiji aplauzi stimulišu. Ali od istinski se osjećaš zadovoljnim ukoliko uspešno. Naravno da ja nikad u životu nisam imao, recimo, problem sa bilo kojim navijačem, da li je on Partizanovac, da li je on Željovac i Hajdukovac, nikad u životu. Bilo je ono što prati svaku kako kažem, pripadnost određena i nacionalnoj, pa i klupskoj boji. Naravno, ali ništa, to nije bilo preko mere. Pamtim publiku po tome, jer kad završim utakmicu pa idem, recimo, kroz Palijer, 100 ljudi, 200 ljudi, da ne brojim. Ideš kroz gužu, idemo u Jutice Bogdana, narod ide kući, ja idem kontrasmerom peške. Niko da ti kaže nešto, da sve samo šapuče, kule, zastanu malo, pa eto, to je to. I tebi to kao prija, sad si važem. Ali publika bila sjajna. Mogu reći da je Zvezdina publika možda još i najsjajnija, jer je uvek i u najvećem broju činila to. Naravno, kruna toga su i ti rezultati koje klub ostvaruje. Dubok trag Kule Aćimović ostavio je i u nacionalnom timu. Dres Jugoslavije nosio je 55 puta, a bio je i deo utakmice kojom se čuveni Brazilac Pele oprostio od igračke karijere. To su ovako lepi, veliki trenuci. Imam sreću, to pripada malom broju igrača, da imaju tu sreću da igraju na oproštaju Pele, da igraju na Marakani, da igraju na Vembliju i tako da. Ljudi imaju strašne karijere, ali nije u životu igrao na Marakani. Naravno, Pele je trajao koliko trajao. I jeste to bio događaj van ovako standarda. Jeste on omiljeni igrač, jeste veliki igrač i bilo onako i dirljivo i sportski lepo, vrlo lepo. Iako to nije jedini put kad sam igrao protiv Pelea. Dobro, sve ta moje iskustva vezane su za Pelea kao odlažećeg velikana. Žao mi je što ga, recimo, nisam ni mogao da ga zakačim sa 22 godine ili 3, kada je on u punoj snazi. Ali eto, to je jedna ovako lepa uspomena igrajući. Igrao sam na otvaranju svetskog prvenstva u Minhenu, također protiv Brazila. I tako je. Pitanje kad će Srbija ili ipak neka druga zemlja svojih prostora dobiti počast da igra otvaranje sa Brazilom svetskog prvenstva, ali nadajmo se da hoće. Za 11 godina koliko je proveo u klubu, odigrao je 519 mečeva i postigao 113 golova. Neke od utakmica ostale su mu posebno drage. Ubedljivo najbolji, najlepša utakmica Zvezde i Partizana. To ovako se pretvara već u neku, šta znam, kako to uopšte mogu da nazovem, to je neko opšte mesto. Ali činjenica da jeste takva utakmica koja ima taj nabor. Ne umanjujem značaj po nečemu. Hajduka, Dinama, sve su to velike utakmice, po mnogo čemu približne. Ali ovo jedna ovako, taj neki interni rivalitet, on ima jedan poseban gušt, kako kažu ovi Dalmoši. Ima poseban gušt između u gradu, jer mi živimo ovde, pa sad ta utakmica 3 dana ili 5 pred derbi, ona opseda svaku kuću, svaki astal u kafani, svako viđenje. Naravno, i posle utakmice, onaj ko gubi ima pravo se ljuti, ali ta atmosfera traje još, traje vrlo dugo. Skoro, naravno, igrano je 2 derbija godišnje. I onda se živi za tako nešto.
Pamtim jednom po nečemu što se naravno dešava se to i u životu. Dao sam taj gol Čurkoviću i lep je gol onako. Opet spada u red nenamernih golova, pa svi ti nenamerni oni su lepši nego svi namerni. Obično namerno što hoćeš to promašiš. Elem, igramo mi s njima jedna pozicija. Otprilike ja se nađem u Partizanovi 16 metara i tu i sad meni sjajno bilo da mi Đaja doda loptu. Međutim, on mi ne doda, nego nešto tamo krene da dribla, pa ih izdvoji tamo sa strane, pa vamo, namo. Ja kao sad okrenut golu leđima, Partizanovom golu, u 16 metara, izlazim sad iz 16, idem peške, kao da idem na tramvaj. Izlazim tako i otprilike mi te misli. Kad odjednom on tamo čup, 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 pa mi turi loptu. Sad on meni da loptu, ja leđima okrenut. Sad ja nemam čak ni orijentaciju ovdje da li me neko napada, da li sam sam, da li nisam sam, ne, ja sam u ovom mom nekom revoltu. Ja tu loptu nekako poturim moju u levu, onako da je primim, ovdje tamo gol. I sav jut lupim desnu ovako. Kad ona pravila u malu mrežicu, kao teo sam, eto to, to je ovako, što se mene tiče, jedna ovako moja anegdota u kojoj sam bio potpuno nespreman za gol, dao sam ga. I to lep gol. Uspeh koji je Zvezda ostvarila u Bariju 1991. godine je ono što će zauvek izdvajati u odnosu na rivale i držati navijače uz klub. Možda taj nukleus koji Zvezda kada ostvari, pruža ljudima. Kad kažem nukleus, mislim na to zadovoljstvo da Zvezda recimo bude prvak sveta u Bariju. To ko nije doživio i bio u Bariju, taj ne zna šta je. I tu ne postoji novac koji to može da nadoknadi. To nisi ni živ ako to nisi. Sve ovo što u fudbalu postoji je samo, kako bih to nazvao, predigra. A ovo je nešto pravo. Ovo je. I sad ja pretpostavljam da je to što su neki osjetili pa preneli na neke svoje, to se negde čuva i neguje i to jeste, kako, daš 20 godina života za tako nešto. E, oni koji su to verovali, koji su to podržavali, koji su u tome uzeli učešće kao navijači, oni samo mogu da objasne šta je to. Kakva je to ljubav i kakva je to trans masovni, što se tiče nas, čak zahvatio i Italiju, zahvatio mesto u kome se živi. To je jedna opšta priča i ja pretpostavljam da to Zvezda ne sme da sahrani, to mora da bude tu uvek i neće ovaj ko zna kad biti više prvaci. Ali eto, to je ta neka ponuda koju možeš da dobiješ samo sa Zvezdom.